U toku jučerašnjeg programa u Eliti koji je vodila Ivana Šopić je razgovor sa Teodorom Delić prekinula je rasprava i sukob između zadrugara. Teodora Balzak je došla do sukoba sa Nikolom Bukinićem i Milicom Veličković zbog izolacije kada je Nikola pobesneo na Teodoru. Šta je, šta? Vikao je Bukilić. Ajde polako, rekla je Milica. Šta je smešno, šta? Upitao je Bukilić Teodoru. Nasilniče, diskvalifikujte ga, rekla je Balzak. Pomeri se. Vidiš da je haos, rekla je Ivana. Neko obezbeđenje drži Teodoru, vikala je Ivana. Podsjetimo, Teodora i Bukilić pokušali su da se ostvare u ljubavnoj vezi, ali je konstantno dolazilo do pucanja iste. Sada ostaje da saznamo da li su ovom svađom zauvek okončali svoje odnose.